Izgradnja novog kontrolnog tornja SMATS-a na aerodromu Nikola Tesla privodi se kraju i na redu je postavljanje najsavremenije opreme. Toranj će biti jedan od najviših u svetu, a na njegovu izgradnju čekalo se 60 godina. Reč je o najvećem i najvažnijem projektu modernizaciji sistema kontrole letenja u koji država i SMATS-a ulažu više od 20 miliona evra. Ako izuzmemo doba pandemije, svakog dana u svetu odvija se oko 100.000 letova, a nebom iznad naše zemlje dnevno proleti i više od 3.000 aviona. Za red na nebu zaduženi su kontrolori letenja. Iako zanimljiv i izazovan, ovo je ujedno i jedan od najstresnijih poslova. Posao kontrolora letenja jeste zahtevan posao, zahteva dosta ulaganja u znanje, u psihofizičke sposobnosti i jeste stresan posao zato što donosimo odluke u vrlo kratkom vremenskom periodu, ali prosto selekcijom smo odabrani da možemo da podnesemo, da imamo te veštine i da možemo da savladamo ono što se od nas traži na poslu. Da bi zadatke nastavili da obavljaju na najvišem nivou, gradi se novi modern kontrolni toranj. Ovaj projekat deo je velikih državnih ulaganja u aviosaobraćaj. Kontrolni toranj sa aneksom postojećeg centra kontrole letenja predstavlja najveći projekat u programu sveobuhvatne modernizacije kontrole letenja. Radi se o 7.500 kvadratnih metara na ova dva objekta. 95% je radova završeno, objekat aneksa i pasarela kompletno. U toku su završni radovi zanatski instalaterski u nižim etažama tornja, dok je sam tornj i viši spratovi su završeni i ti spratovi sa svojim, da kažem, tehničkim sadržajima su u funkciji kupole na vrhu, na 16. spratu tornja, koja je završena i gde su već otpočele aktivnosti na montaži radnih stolova i instalaciji opreme. Nakon 60 godina Aerodrom Beograd dobit će novi kontrolni toranj, jedan impozantan objekat, prosto kakav zaslužuje. Sa visinom od 75 metara, novi toranj biće jedan od najviših u svetu. To će omogućiti bolju preglednost aerodroma iz operativne sobe. Možete i da vidite da je to više nego dvostruka visina postojećeg kontrolnog tornja. Radovi na ovako složenom objektu veoma su zahtevni. Izazov je bio graditi objekat ovakve konstrukcije i fundirati ga na šipovima na ovako maloj površini i u neposrednoj blizini objekta centra kontrole letenja koji je bio operativan sve vreme. Ni u jednom trenutku nije bio ugrožen servis i pružanje usluge. Primenili smo najsavremenije materijale u opremanju, kao i implementirali najmodernije sisteme u oblasti elektroenergetike, termotehnike i telekomunikacionih instalacija, tako da ćemo dobiti jedan lepo opremljen i modern u tehničkom smislu objekat. Ovo je jedna od ilustracija kompleksnosti ovog projekta. Operativna sala ima dupli pod, tako da će ovde vrlo brzo biti smešteno desetine i desetine kilometara kablova i instalacija. Čitav projekat vredan je oko 23 miliona evra. Vrednost investicije u građevinskom delu je oko 18 miliona evra, a vrednost opreme koja će biti ugrađena je oko 5 miliona evra. Sve će to omogućiti jedan bolji rad i smanjeno radno opterećenje kontrolora letenja. Ovi profesionalci dobijaju najsavremeniju opremu. Stvorit će se bolji uslovi jer svaka nova tehnologija, bez obzira što je savremenija, zahteva sve više i više ekrana i opreme za praćenje. Samim tim mi smo stvorili uslove da u narednih najmanje 20 godina možemo da odgovorimo svim tehnologijama i napretku koji je već planiran na samim aerodromima i u kontrolama letenja. Mirjana već 35 godina čuva nebo nad našom zemljom. Useljenje u novi toranj koje se očekuje u aprilu za nju je novo poglavlje kojem se raduje. Radujemo se svi svakako zato što svako novo unapređenje i olakšavanje samim tim posla kontrolora letenja smanjuje se radno opterećenje koje trenutno kontrolori imaju
u ovom postojećem tornju. U izgradnju novih i modernizaciju postojećih aerodroma u Srbiji sve više se ulaže. U toku su najobimniji radovi u istoriji aerodroma Nikola Tesla. Država u niški aerodrom ulaže 20 miliona evra. Značajna sredstva izdvajaju se za Rosulje i Ponikve, a Kraljevo će imati najveći kargo aerodrom u regionu. Nikolina Berga, televizija Pink.